I gde ste drugari, evo da vam se javim, znači ako ste pratili moje izveštavanje na Instagramu, mom Instagram profilu chefonline.i.s, da smo krenuli na jedan kraći odmor, porodično, u posetu mom drugaru Srki koji se nalazi u Švajcarskoj i evo svratili smo u Lindau, gradić na jezeru Bodensee, gde ćemo se malo prošetamo, popijemo kafu i želim da vas obavestim da je ovo jedan novi segment na mom kanalu, a to je da želim malo da se mrdnem od onih suvoparnih informacija kako da dođete u Nemačku i kako da se zaposlite kao kuvari i tako dalje i tako dalje. Želim da ubacim i kako treba da se živi u Nemačkoj, da se snađete. Eto, ovo je jedan segment, znači ovo je jedan mini urlaub, što bi rekli Nemci. Da, evo, čerka me opominje da treba da skrenemo ovde, neću se terem da me ne slušaju svi. Uglavnom, evo, mi smo rešili da obiđemo na putu do Švajcarske, da obiđemo i ovaj gradić Lindau na jezeru, to ćemo da proštamo, popijemo kafu i tako, eto, sad ću da vas izveštavam, idem dalje, prekidam, javljam se malo kasnije, ćao!